Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Znači, Begi, šta danas radimo? E, samo sekunda, obavezno lajkujte ovaj klip i subscribeujte se na kanal. Znači, i ukoliko ste to uradili, dole u komentarima. Jes, znači danas je tu, znači sa nama Impe, dole u komentarima napišite hashtag jesam, idi srce na komentar. Znači, Begi, rekao sam da ovo neću snimat, međutim, ljudi, znači ovaj mod je prejak. Ma rekao nekad u live, nemam pojma. Međutim, ovaj mod je prejak, tako da ja moram definitivno da ovo snimim, jer zašto da ne, bože moj, trending, ovo ono, pregledi, kad mogu, svi mogu i ja. Halo, majmune. Znači, Begi, šta smo radili? Napravili smo fantastičnu mapu u Fortnite, znači, paze ovo. Pazi, znači ne možete ni vidjeti. Trkica će biti, znači bože. Znači trkice, znači bože, znači Begi bože, razumiješ, znači nemojte me popadati za to, Begi džaba. Slušaj, ajde, kako ćemo mi početi majmune jedan? Počet ćemo na 3, 2, 1 sad. Pa ko, ajde dobro, ajde. Možda ja govorim ili ti da govoriš 3, 2, 1 sad? Pa, rec prvo ljudima da lajkuju video. Pa rekao sam da lajkuju video i da se subscribeuju na kanal. I da posjetite Impeta, znači svi subscribeujte na njegov kanal kogod nije. Ajde sad. Glavnom dobro. A šta govorim 3-2-1-sa? Ajde, ne ja, ajde ti govori, ajde. Ajde, znači ljudi idemo. Je spreman? Ajde majmune, spreman, rođen, spreman, ajde. 3, 2, 1, sad! Ajde ćao, odeš, et sad krenuo prije, o Begi šta, a Impe brate šta tu napraviti, voli mene ovo ja ne kočim, Begi ide Šone znači u šestim, oj Begi sreća Impe pa spostavio ove ograde, znači sreća pa spostavio, joj šta sam napravio, o Begi, o gledaj evo, gledaj šta je Šone ovu gor napravio sinek ovu onu, čovječ, jesam dobro ove ograde, oj sinek, dobre si ograde napravio, znači Impe pravi ograde, ja sam ovu, Kasnije nema osmada. O Impe, nemoj zalet previše, možete preskočiti. Znači, možete preskočiti. Opala. Opala. I, ukoliko neko izleti od nas, znači mi, ili to ti iza mene, jel? Jo. Ajde, vola, Impe. Ija, pa sada kako kuči, gledaj. Oooo. Nemoj, Impe. Nemoj, bavic. Govno, znači, Begi. Moram, ajmo ne dan. Joj, šta je ovo? O, vi trke, si. O, si pravi, a? Jo, evo ovo. Jo, ne. Ja sam sjebo, ja promijenio. Ja promijenio vozača. Kad ne pada. Ne, Impe, zahvaćite. Budi, jel mi šta ubićete? Ubićete, znaš, dobro je. Ovo je Begi. Ne. Nije ovo meni baš ljud, baš ono pametno, razumijem. Nije u linku, jel da? Šta je ovo sad? Ju, ooo, šta sam sad preskočio? Šta si uradio? Jaj, vidi ovo. Čekaj. Joj, kad ja ne pade, gledaj ovo. Ooo, Begi. Ja sam izašao iz auta, rekao malo. Nemoj, gdje budu? Gdje budu šupak? Ne. Aj padni, molim. Kad ne pada sve nam. A gdje padni, ono, budi burazar, razumiješ i padni. Utjet govna, neću. Ti ćeš pasti. Ajmo ne. Ko će bolan pasti? A, Impe. Čekaj. Šta je? Sad ćete nam. Oooo, Begi, bacio sam ti bombu. Je li eksplodirala? Ne znam. Znači, Begi može... Oooo, ljudi, pišite dole u komentarima da... Ne mogu. Pišite dole u komentarima da li želite još ovog Impe. Nemoj se gurat konju onaj jedan. E niješ iši. E niješ majmune. E niješ majmune. Šta radi? Ajde padni. Dva helta mi je ostalo. Dva jebena helta mi je ostalo. I šta ja sad moram Begi pon... Gde padni ti da? Olu majmune. O, pa nismo se dogovorili Begi da pucamo jedan na drugu. Jebim ti, sve se pišu. Ajde sad čekaćete, sad biću fin, sad čekaćete. Ja ne znam Impe, niđe je početak kolika je staza Begi. Ali ću napraviti jednu zamkicu, može? Kome bolo? Kome ćeš zamku napraviti? Jel? Ne, tako, lagano. Kome ćeš ti, jel majmune, kome ćeš zamku napraviti? Pa, samo što ti vidjeti. Jel ti to meni hoćeš, jel? Neć, ma kakvi. Oooo, što nićeš reći tebi, znači, sam da kažemo Lizo Šupak Međede jedan, nema vezi, uglavnom, bratine moje, znači, Begi, snimat ćemo ovdje svašta i parkour i hide and seek, znači, Boga oca ćemo snimat ovu igri, kao što vidite, nažalost, moram ponovo da idem gore. Evo ga, ponovo jump, op, Impe, šta radiš ti? Šta je bilo, ili čuješ možda? Ne čujem, ali pretpostavljam šta radiš, jel ti to pucaš na mene? On na mene puca! Joj, zato ovdje čeka jedna zamikica fina šta... Alo, Impe! Nemoj me zezat, nemoj, ja... Joj, kad ne pogide, znači ovo sam ja ručno pravio. Jezamal, ništa me normalno čeka. Op, polako. Put me zove, moram poći. Gdje si, Impe? Opala!
Tu sam, e sad odmoraš ubrzat, znači to brže ići. Nemoj me trula. Gdje, joj, ljebe, ne do ti bug, ja vidim brzo, ali... Budi ili stojim? Oj, brat. Majmune, popravi ovu stazu pothitno. Evo. Odma. Ajde. Stavim. Popravi odma. Eto, popravljena. Tu je tu, nek si nju popravio, šta ćao, vole? Nemoj da mi... Kad ne izlazi, nemoj mi ništa govor. Ajde, vozi, majmune. Majmune. Joj, što ne mogu bombu bac, beki. O, ljudi moji. Brzo ću, ajde. Aj, beki, kad ja ne ispade. Op, dobar, dobar. Ne smiješ pas, šule, jer se ne možeš popijet. Nemoj da mi kupno. Neću, ajde, bodz polako. Opala. Okej, super. A evo, ovi za vrzlame si ti pravio. Evo, ovdje smo ga. Super, jesam, vidi kako gotovo. Ej, ja moram uzeti boost, konj. Bježi. Pa kako bješ ti? Pizu dali. Impe, nemoj me trulo. Pizu pane. Pa još si retardiran, čovjeko. Pizu. Ha, budali, majko, moja mila. Opala, odra. Ćao, žalne. Stani, gdje ćeš to? Ne. E, ovaj jump sam ja presudio ga. Konju, jedan jesi ga napravio. O, to, ču, dobar je, nastavljam, ajmo. Evo ga, kraj, finiš je ovdje, ljudi moji. Impe, konju mi trebali prat put, ne ići prečicama, ali ajde. Pa neka, šta fali. Okej, to je to. To je to. Opala, oj. Sad koliko ga ubije, pobjedio ja mislim. Stani bolo, majmune, nemoj me trulo. Impe, ne ima dva healtha ima. Ne, ja više ništa. Dva healtha ima. Govno jedno bezobrazno. Dođu vam. Impe, imam samo dva healtha. Ne, dva healtha, bukvalno sam jedan hit. Neki imaš, nemoj. Impe, nemoj me trulova. Jedan healtha imam. Pa najmanje, ne mogu da tu... Šta je jedan healtha? A vidi, glupana, mi smo u istom timu, isto retardi se pucamo. Ne vezi, youtuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ja se iskreno nadam da ste uživali. Ukoliko jeste, znači obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav od Soneza.